Passo. Kraljina, Instagram. Čala moja kraljina. Kraljina. Kaže Čala, izbacio sliku sa mnom na Instagramu. Joj, to su milion komentara. Pa si videla? Car, car moj Čala. A ovo me je baš iznenadio, jebote. Dobro. Znam, znam, celo tu tešku priču pre toga, pa zbog toga. Da se konačno uporavio. Da, ja znam celu priču. Tako da mi našamo kao odjednom... Ali jebi ga, valjda mu trebalo, razumeš? Nije on više mogao. Da su bili lepi za novu godinu i to...